Plata za život je koncept koji se primenjuje širom sveta i određuje se spram objektivnih troškova života, ukazujući na to koliko bi trebalo da iznose minimalne zarade kako bi se ostvario pristojan život, a u te zarade spadaju osnovne potrebe za hranom, odećom, smeštajem, troškovima javnog prevoza, mesečnih računa, obrazovanja, zdravstvene zaštite i porodično jednodnevno putovanje u okviru zemlje. Pitali smo sugrađane kakve su zarade i troškovi u našoj zemlji. Troškovi su jaki, zarade bi možda mogle treba biti malo veće, ali moramo biti zadovoljni sa onim što imamo. Šta sad? Kako? Troškovi, režije i to sve ide, ali šta da radim? Zlo se piše, dobro biti neće. Nema, kad mladi odlaze, ostaćemo mi ovako, vidite kakvi smo. Nikakvi. Nema. Šta imamo sad od proizvodnje? Vi ste mlađi, znate šta je bilo nekad u Pazovi fabrika? Dijana, Lifam, Vojvodina. Ništa posebno, niti ni iz džepa, ni u džepu. Cene jesu malo skočile, ali svakako može da se opstane i sa postojećim zaradama ukoliko pripazimo na kojim mestima kupujemo i šta. Sve veći broj mladog, radno sposobnog stanovništva napušta Srbiju u potrazi za boljim životom. Emigriraju mahom u Evropu sami ili sa porodicama i to u potrazi za poslom ili obrazovanjem. Prosečna starost migranta je 28 godina. Oni idu gde im je bolje, jer smatraju da je tamo bolje. Moj brat je otišao tamo sa porodicom i podstanar i kaže da mu je plata tri puta veća od kirije. Znači plaća kiriju i to mu je trećina od zarade. Tako da, za razliku od ovde, mnogo mu je bolje. A koliko je on godina tamo? Već dve godine tamo. Moj sin radi u inostranstvu, tamo mu je mnogo bolje. Koliki su troškovi tamo? Pa ne znam, nisam razgovarala s njim o tome, ali zarada je jako dobra, ima oko 2000 evra. Koliko je on dugo već tamo? Pa otišao na dve godine, ali tamo već 6 mjeseci. Malo Srba u inostranstvu ima i svoj stan. Svi iznajmljuju prostor gde žive, ali i ovde postoje pravila. Ne može četvoročlana porodica da živi u 30 kvadrata, a kirija nije nikako zanemarljiv trošak i u proseku iznosi od 1000 evra za jednosoban do 2000 evra za trosoban stan koji se nalazi blizu centra. Na periferiji su stanovi jeftiniji i kreću se od 400 evra za jednosoban do 800 evra za trosoban.